Dobro večer svima, prijateljima i neprijateljima. Posebno neprijateljima mog brata Jašara Jegera. Neka zapamte dobro ovu poruku, da se ne šale i ne zajebavaju sa njime. Ko se bude zajebavao sa Jašarom Jegerom, sledi mu ovo ovde, ali da ne bi prljao ovo ovde, ovo mu sledi. Nemoj da se zajebava sa Jašarom Jegerom ni jedan, jer to je moj rođeni brat, Dorčolas iz Beograda, koji je poznat po imenu Jašar Mangaš, ubica i osmetnik. Da se ne bi zezao niko s njime, ja sam njegov mlađi brat, ima da mu sečem glavu ovako. Toliko za neprijatelje. Pozdrav! Ćao.